Došli smo od ovog pregleda štampe. Krećemo od Blica danas na naslovnoj strani. U Hrvatskoj poplave, u Sloveniji kritično. Vrh talasa ide ka Srbiji, u nekim gradovima za par sati. Palo je skoro kao u Obrenovcu 2014. godine za ceo dan. Prelazimo sada na Srpski telegraf, koji takođe donosi vesti o Oluji, a pišu šokantne tvrdnje. Erdogan spremio metak za Putina, šef Kremlja zato neće u Tursku. To su neki od naslova. Informer danas na naslovnoj strani, potresna ispovest majke četvoro dece od muža, mi je ostao samo pepeo. DNP iz okoline Majdanpeka stradao kad mu se automobil prevrnuo i zapalio. Čekala sam ga na večeri pre dva dana. Nam je bilo 10 godina braka, na kraju sam ga pronašla spaljeno, kaže njegova supruga. Takođe, Informer donosi, prošle 28 godina od zločina na Petrovačkoj cesti, ubijena srpska deca i dalje čekaju pravdu. Hrvatski piloti ubili 10 krajiških Srba, među kojima četvoro dece, niko nije odgovarao. Nešto kasnije pričat ćemo o tome i sa ministrom spoljnih poslova Ivicom Dačićem. Prelazimo sada na list Alo, koji danas donosi naslov važno za sve zaposlene. Uskoro sledi izmena zakona na komisiju svi koji su na bolovanju više od 14 dana. List Alo takođe piše, bivši agent CIA, Ameri će ubiti Zelenskog, planiraju da okrive Putina. List vesti danas, potop u prestonici, jak vetar za sobom ostavio pustoš, leteli krovovi, a bujice tekli ulicama Beograda, snažno nevreme stiglo sa zapada, to je jedan od naslova, a takođe piše, Amerikanci nagađaju šta planira Kremlj, strah od Putina, više o svemu tome u današnjim vestima. List danas na naslovnoj strani, Miroslav Aleksić dao ostavku na sve funkcije u Narodnoj stranci, najavio formiranje partije, rascep u vrhu Narodne stranke, čeka se potez Vuka Jeremića, više o svemu tome u današnjem listu danas. Kurir na naslovnoj strani, rat crnogorskih klanova, za 9 godina odneo 60 života, seme zla, normalno se živelo dok između Škaljaraca i Kavčana nije nastao problem oko novca i preraspodele. Meštani kažu na kraju svi završeni istom groblju, više o tome u današnjem Kuriru. Vidimo Politika, Srbi ne veruju u Kurtijevom, tačnije ne veruju Kurtijevom postepenom povlačenju, mesec dana pritvora Pantiću i Žariću, to su ne, i to je jedan od naslova u današnjoj politici. Da vidimo večernje novosti, šta donose analiza novosti. Na papiru bolo je 40.000 radnika. Najavu ministarki Grujičić o skraćenju plaćenog odsustva struka odobrava. Svake godine hiljade bez tegoba nisu na svom radnom mestu. Za vreme sezonskih radnika ogroman broj zaposlenih na bolovanju. To donose današnje novosti. Ja pišu, hrvatski zvaničnici o Oluji napadaju Srbiju, a zločince veličaju. Dačić kaže, Vučić uputio poruke mira da svako odgovara za učinjene strahote. Portal bd2.net donosi naslov, apel za sve Beograđane, počnite ozbiljnije da shvatate najave vremenskih nepogoda. Takođe, ovaj portal piše, Medvedev je rekao, neprijatelj treba puzeći da moli za milost. Pišu i o novim pravilima za prenos broja telefona iz jedne u drugu mrežu, a donose i korisne savete kako da lakše i brže savladate anksioznost. I portal telegraf.rs piše Nikola Nešković, autor legendarne slagalice, kaže ovo što se danas dešava kod nas i nije novinarstvo. Takođe pišu i o tome da je Bara Bahar posle pobede nad Natpretkom odmah ušao na Instagram, podelio poruku koja će se svideti svim navijačima Crvene zvezde. Više o toj i ostalim vestima u današnjoj štampi. Američki portal Politico objavio je da Ukrajina ima plan u slučaju ubistva Volodimira Zelenskog, zbog čega se u ozbiljnim zapadnim medijima učestalo pominje mogućnost likvidacije ukrajinskog predsjednika. Da li je mirovni samit o Ukrajini u Saudijskoj Arabiji doživeo neuspeh ili utabao put ka primirju? Šta će se dešavati nakon isteka ultimatuma vojnoj hunti u Nigeru? Ovog jutra štampu prelistavamo sa geopolitičkim analitičarom, profesorom doktorom Milošem Labanom i sa Biljanom Šahrimanjan Obradović iz Centra za stratešku analizu. Dobro jutro i hvala vam mnogo što ste izdvojili vreme da budete gosti. Dobro jutro, hvala na pozivu. Kao što sam rekao i najavi, Politico je objavio da Ukrajina ima plan u slučaju ubistva Zelenskog i da će njegovu poziciju preuzeti predsjedavajući ukrajinskog parlamenta. Eto, profesore, krenut ćemo od vas. Kažite, kako ste vi videli ovu vest koju je objavio Politico i sve više se u poslednje vreme priča o nekoj eventualnoj likvidaciji Zelenskog?
Pa ja sam možda među prvima u javnosti pomenuo mogućnost da upravo Anglozapad skloni Zelenskog, jer je on postao, previše se otrgao nekoj kontroli i počeo na svoju ruku da povlači poteze. To se videlo i pre samita NATO-a u Viljnusu, kada je on skoro naredbodavnim tonom obratio se Bajdenu sa nalogom, na neki način očekujući da američki predsednik podrži trenutni prijem Ukrajine u NATO. To se jednostavno ne može u međunarodnim odnosima. Zna se šta su velike sile. Zna se odnos prema glavnim ljudima i čelnim ljudima u tim velikim silama i to ne možete. Očigledno, ukoliko se ide ka ideji da dođe do nekog primirja, sećamo se da je u jesen 2022. to prvi pomenuo čuveni Henry Kissinger, za mene legenda svetske politike, jer treba da podsjetim sve nas i naše gledaoce da je on u suštini dao najveći doprinos da se amortizuje onaj katastrofalan poraz Sjedinjenih Država u Vijetnamu, jer oni su tu zaista ratovali godinama, a rezultat je bio bežanija u Sajgonu sa aerodroma, gde su ostale uvek meni u sećanju te scene gde su se ljudi kačili za helikoptere vojne u pokušaju da se evakuišu. Dakle, uspeo je Henry Kissinger da to amortizuje, da stabilizuje i on je odmah rekao i predložio da se mir u Ukrajini mora da traži na taj način da se ispoštuje vitalni interes Rusije i Federacije, a to je Krim. Jer nema nikakve sumnje da je i referendum na Krimu održan u uslovima koji nisu bili ratni. A da li će Amerika to dozvoliti? Pa, to je Kissinger, znate šta, Kissingera mnogi smatraju dugogodišnjim, da kažem, predsednikom neke svetske vlade u senci, nije on makar ko, i ja ne bi njega tako tretirao da li će se ispoštovati ili ne. Očigledno, njegovo iskustvo i taj predlog koji je rekao da treba ići na korejski model, očevidno sad počinje da dolazi i na Anglozapadu kao nešto u kom pravcu treba razmišljati. Tako da sa Zelenskim tu teško može da bude. Jedno vreme je bila priča da će Zalužni, vrhovni komandant tadašnje ukrajinske vojske, preuzeti, da kažem, tu funkciju na neki način ili dovesti nekoga ko je, da kažem, pogodniji. Jer, kako da vam kažem, jednostavno mislim da ruska strana ne želi da pregovara sa Zelenskim. Ma koliko da ja lično mislim privatno da Ruskoj federaciji njenim interesima odgovara na čelu Ukrajine neko kao Zelenski, s koji neće nikakvo primirje, neće ništa, postavlja neke nemoguće uslove, jer u suštini rat, dalji nastavak rata, znači po meni širenje teritorija u korist Ruske federacije, o tome se već priča. Kada pričamo toliko o Zelenskom, evo i pročitao sam i naslov bivše agencije, kaže Amerikanci će ubiti Zelenskom, planiraju da okrive Putina. Biljana, kako vi tumačite sve ove vesti u poslednje vreme u zapadnim medijima? Mnogo se priča o toj likvidaciji Zelenskog. Evo, profesor je rekao da su i Amerikanci sami došli do nekog mišljenja da možda Zelenskog treba skloniti, ali da li je likvidacija rešenje ili možda neko drugi doći? Hajmo ovako prvo da počnemo od tog članka koji je izašao u Politico. To je krenulo od toga jer je Volodimir Zelenski dao svojevremeno izjavu za CNN u kojoj je rekao da ukoliko ja budem svaki dan razmišljao da će neko da me ubije, onda je najbolje da ja uzmem pa da pucam sam u sebi i da se ubijam onako kao što to radi Putin, svakodnevno zaključan u svom bunkeru. Odatle je krenulo u stvari cela ta lavina. A tek sad objavili? Pa to su te informacione operacije. Svako gleda sada da objavi neku senzaciju, neku vest, isto kao i domaći mediji tako rade i svetski mediji. I on je rekao da naravno on ima telohranitelje koji brinu o njegovoj sigurnosti, ali u ratnim uslovima to nije ništa čudno. Ja verujem da i Ruska federacija takođe planira šta bi bilo ukoliko bi ukrajinska strana takođe pokušala da ubije
Vladimira Putina. Ono što jeste zasigurno, pre nekoliko meseci je bio već sastanak na kome je učestvovao i Volodimir Zelenski, gde se razgovaralo o planu B, šta može da bude ukoliko on bude ubijen, jer je do sada pokušano 18 puta je pokušan atentat na Volodimira Zelenskog. On je predsednik koji je vrlo pokretan, koji se kreće po linijama fronta, koji je tamo sa vojskom, sa vojnicima, putuje takođe po Evropi. A odakle informacije da je 18 puta pokušan atentat? Pa to su objavile ukrajinske vlasti. Znači, oni tvrde da je 18 puta pokušao atentata, tako da plan B u ovakvim ratnim uslovima je naravno tu negde na stolu. Isto kao za Rusiju, tako isto i za Ukrajinu. Po svemu, po zakonima Ukrajine, ukoliko bi predsednik bio ubijen, njega zamenjuje onda predsednik parlamenta, odnosno u ovom slučaju gospodin Stefančuk. Takođe su se radila istraživanja. On ima za sada preko 40% poverenja u narodu. Tu se spekulisalo da i u Zalužniju, naravno, ali negde po zakonima Ukrajine bi trebao to da bude Stefančuk ako dođe do toga ikada. Tako da meni to nije ništa novo. Svaka država to, ne samo pogotovo u ratnom stanju, a svaka država to razmatra i generalno uvek ima plan B i plan C ako se takve stvari desu. Da, a pomenuli ste ukoliko, eto, i Ukrajinci su, kažete, to jest Rusi razmišljaju ukoliko Ukrajinci pokušaju atentat na Putina, isto i obrnuto, a tako ovde se takođe priča o tome da će sada Amerikanci možda ubiti Zelenskog. A vidite sada što je zanimljivo. Naprimer, pričamo o strahovima Ukrajine i atentatu na Volodimira Zelenskog. Koliko Ruska federacija strahuje, govori nam to da Vladimir Putin, kada je navodno odlazio na neke okupirane teritorije, da tamo nije išao on, nego da su išli njegovi dvojnici. To su svetski mediji, svetski psiholozi, analitičari, isto to i kriminolozi istraživali. A da li to ima veze sa strahom da ga ne ubije ili možda od onoga što su svi rekli da će ga uhapsiti zato što... Ne, ne, to je bilo mnogo pre nego što je izdata ta međunarodna poternica, tako da smo videli da Vladimir Putin se nije on kretao, nego da se kretao njegov dvojnik. Što se tiče ove priče oko Amerikanaca i intervjua bivšeg pripadnika CIA, po meni su to sve iskreno senzacije. I ovo što radi Politiko i to što neki bivši zvaničnici, bivši ljudi koji rade u nekim službama daju tako pompezne izjave, zato što Ukrajina i Sjedinjene Američke Države, pogotovo Sjedinjene Američke Države, svima su stavile do znanja i sa ovom pričom celom, ukoliko ne bude Vladimir Zelenski, da li će biti smenjen, da li će biti neki protesti i tako dalje, ili će biti ubijen, američka pomoć Ukrajini neće prestati. Ukrajina je objavila u poslednjih nekoliko dana da će se ova borba za slobodu nastaviti i ukoliko bude, na primjer, ne daj Bože, Volodimir Zelenski ubijen. Tako da oni neće stati sa ovom odbranom. Kad ste baš pomenuli pomoć, eto, i istraživanje su neka pokazala da Amerikanci, da građani Amerike sve manje žele da se šalje pomoć Ukrajini, naročito oružje. Da, to sam čitala negde, da, 55% nekih je to istraživanje. Jeste, što nije mali broj. Nije mali broj, ali iz dana u dan se vode istraživanja. Ja uvek govorim za sva istraživanja, da mi ne znamo koji je ključ te ankete, koje su tu bila postavljena pitanje i koji su bili ponuđeni odgovore. Mi kada bismo imali taj ključ ankete, onda bismo mogli tako da razgovaramo, da pričamo da li je to tako ili nije tako. Ono što jeste bitno da oni koji vode Sjedinjene Američke Države, da oni nemaju nikakvu sumnju da pomažu Ukrajini koliko god je to potrebno dok ne dođe do njihove pobede. To je ono što Ukrajinu generalno najviše zanima sad u ovom trenutku. Profesore, ukoliko dođe do sklanjanja Zelenskog, da li će to biti njegova likvidacija ili samo na neki drugi način da se on skloni, i ukoliko dođe do te likvidacije, o čemu se puno, evo, kao što smo rekli, piše u medijima u poslednje vreme, da li bi to bili Amerikanci koji bi okrivili Rusiju, ili mislite da bi to zaista uradila Ruska federacija? Pa, lično procenjujem da on takav kakav je odgovara Ruskoj federaciji, dok god Ruska federacija ima za cilj ono što je postavila pre otpočinjanja specijalne vojne operacije, to je pre svega denacifikacija, demilitarizacija i zabrana, da kažem, onemogućavanje Ukrajine da uđe u NATO. On kakav je takav je sa tim svojim nastupima ekstremnim, apsolutno odgovara. Ruskoj federaciji bi sigurno manje odgovarao neki, da kažem, čovjek razumniji koji bi imao, da kažem, i sluha da povuče neke marketinške možda poteze prema Ruskoj federaciji, gde Ruska federacija ne bi mogla da to negira. Znate, to je politika. Politika je veština mogućeg. Što se tiče toga,
Lično mislim da Sjedinjene Države trenutno pokušavaju na neki način da se izvuku časno iz cele situacije, jer je jasno da posle ovolike vojne i finansijske pomoći koja nije dala očekivane rezultate, jer ja ću vas podsjetiti, sve je počelo, dakle, još 2014. tim vojnim pučem, gde je uklonjena ta neutralna politika Ukrajine i to se posle nastavilo u dva segmenta koja moram pomenem, to su minski sporazumi koji nisu ispoštovani. Da su ispoštovani, i dalje bi Donbas ne bi bio problem jer bi bio u sastavu Ukrajine sa nekom visokom autonomijom. I osim toga, Zelenski je došao na vlast izborima gde je dobio glasove proruski orijentisanih birača, jer je obećao da će naći načina sporazumevanja s Ruskom federacijom. Podsetih bio bih sve da je u martu mesecu to bilo na ivici da se potpiše neki sporazum i da ne dođe do ovolike stradanja i ne samo gubljenja života, nego i materijalnih bogatstava i svega ovog što je posledice po ceo svet. Tada je Boris Johnson, tadašnji premijer, odleteo u Kijev i za jedan dan to poništio. To ostaje istoričarima i novije, da kažem, političke istorije, da objasne to. Da tumače i objasne, a sad kad ste baš spomenuli... Samo neću da mnogo vraćam unazad, ali to je sve potrebno da bi se razumela cela situacija. Dakle, Sjedinjene Države po meni žele časno da izađu iz ove situacije, bez gubljenja nekog naročitog prestiža. Njima sad idu izbori i u predizborno vreme vidim tu neke tekstove kao šta vaga se da li je bolje da se maltene otvori sukob oko Tajvana ili da se, ne znam, Ukrajina ili negde možda, ne daj Bože, kod nas na Kosmetu i tako dalje. Međutim, vidimo na Kosmetu da američka politika, za razliku od britanske, ide u nekim mnogo blažim tonovima, pokušava da stvar sredi koliko može. Međutim, i tu imamo istu situaciju. Da, a da ne bismo sad širili dalje, nešto kasnije ćemo i pričati o tome. Biljana, eto, profesor je pomenuo da su se sastajali, nije došlo do nekog sporazuma, da nisu potpisali. Samo da prokomentarišete i u Saudijskoj Arabiji samit koji je održan. Nije došlo ni do kakve deklaracije, nije potpisano ništa. Da li mislite da će uskoro doći do bilo kakvog sporazuma ili mirovnog plana? Ne očekuje se, uopšte niti se moglo očekivati da će samit u Džedi doneti neki završni dokument, da će potpisnici biti sve učesnice preko 40 država koje su tamo. Ovaj samit jeste pokazao da najvažnije one države koje su negde na klackalici, da li da podrže Rusiju u ovoj agresiji ili da podrže Ukrajinu u svojoj borbi, su pokazale da ipak se negde već počele su da se distanciraju od Ruske federacije samim svojim prisustvom ovde. To su Kina, to su Indija, to je Brazil, to su te zemlje gde su negde unazad godinu i po dana se negde preorijentisale da ne budu nigde, da budu neutralne. Ono što jeste najvažnije sa samita je zaključeno da sve članice su za to saglasne, da se granice vrate na 1991. godinu, da se ruske vojne trupe povuku iz Ukrajine i ono što jeste zanimljivo, da ta formula mira koju je predložio Vladimir Zelenski, on se isključivo razmatrao na ovom samitu gde nije bila prisutna Rusija, jer prisustvo Rusije ne bi dovelo do nekog konstruktivnog zaključka zato što je ona zemlja koja je u ovom sukobu agresor. Ono što jeste važno u toj formuli mira, što se tiče svih nas stanovnika Evrope, jeste da je tu Vladimir Zelenski uključuje bezbednost garancije za celu Evropu, a isto tako što se tiče ekonomije, uvoza, to jest eksporta i importa, znači nije razmišljao samo o svoje države i svojim granicama, nego i bezbednosti i ekonomije čitave Evrope. Sada nam predstoji po svemu najavljivanom negde u septembru da će Volodimir Zelenski da pokuša da napravi određenu konferenciju mira, da će zaključci upravo s ovog samita ponovo biti obelodanjeni, ali da će tu već negde postoje naznake da će biti pozvan neko od predstavnika Ruske federacije. Ono što bih žela da zaključim, što se tiče mira, ona država koja gubi na terenu, njoj je najviše potreban mir. Ona uvek u svakom ratu apeluje za mir, a ovim trenucima vidimo da najviše Rusija vapi za tim pregovorima. Zanimljive izjave Peskova da po prvi put nismo dobili zapaljivu retoriku, nego da je on izjavio da oni itekako prate taj samit i da će vidjeti koje su zaključci. U jednom trenutku nije nikoga vređao, nije pričao o svojoj zapaljivu
retoriku zašto oni nisu pozvani. Znači, to već govori da Ruska federacija očigledno isto planira da ide na neke ustupke. Kad ste pomenuli mir i nemire, da se osvrnemo i na nemire, istekao je ultimatum koje su zapadnoafričke zemlje postavile pučistima u Nigeru da vrate na vlast izabranog predsjednika. Vojna hunta je zatražila sad pomoć od Vagnera. Šta, kako vidite dalje tu situaciju da će se odvijeti? Da vam kažem samo u početku da ne bih se složio u potpunosti sa, donekle da, sa uvaženom koleginicom. Mislim da je zadnja vest da nikakvi zaključci formalni nisu usvojeni. Dakle, to je bio jedan razgovor za koji bih ja pre rekao da je Saudi Arabija to uz prećutnu saglasnost Ruske federacije upravo i organizovala da bi se dobio jedan time out, da kažem, u celoj ovoj situaciji, da se krene u neke ozbiljnije razgovore. Ne bih rekao da Ruska federacija vapije, ona je prvo vojno apsolutno dominantna na terenu. Njoj nikakvo primirje trenutno ne odgovara ako se ne reši ostatak statusa Ukrajine. A ono što najviše interesuje Rusku federaciju je da u ostatku Ukrajine ne ostane na vlasti rukovodstvo koje će predstavljati latentnu opasnost za Rusku federaciju. To je ono, mislim, ne otvaram polemiku s obzirom da su naši stavovi poznati koleginice i moje. Ali ovo što ste pitali... Kratko na Niger, samo nemamo puno vremena. Niger je veoma jedan bitan moment koji pokazuje u stvari u čemu je problem u svetskim odnosima. Problem je u tome što su se mnogi narodi i nacije počeli da bude. Dakle, sva ova situacija u Ukrajini gde se pokazalo da Anglozapad nije svemogući, da više nije jedina strana u svetskim odnosima koja se pita, otvorilo je neka pitanja, konkretno Niger. Niger je jedan od najvećih svetskih proizvođača uranijuma, a ono što apsolutno bode oči, dakle, ta jedinica tržišna uranijuma, za nju dobija Niger $11, a posle oni koji od njega to kupe na tržištu prodaju za $218. Dakle, i šta mislite da će se sada, usled ovih nerada, kako će se dalje odvijeti? To je nešto, tu je pokrenuto i ona odvratna scena gde oni prete streljanjem direktno, bez suda, ovome ministru financija, pokazuje nešto drugo. Pitanje jedino, gde su pare? Dakle, tu se radi o korupciji ne samo domaće, nego i sponzore iz inostranstva koji uzimaju debeli deo tog kolača, mimo svih pravila, da kažem, trgovine i svega ostalog. Dakle, ti narodi su se probudili i te ruske zastave koje smo gledali, koje manifestuju se u Nigeru, na prvi pogled neko će kaže, to su, kaže, ruski eksponenti koji su tu ušli. Ma nije. Rusija je tim svojim delovanjem dala jedan šlagvort mnogim narodima koji su eksploatisani po sistemu. Dovede se neka vlast kobajagi demokratskim izborima, koja je apsolutno korumpirana i koja uopšte ne radi u interesu svog naroda. Oni lično lepo žive. To ja tako gledam slučaj u Nigeru. A narod nema ni zaleba. I zato to je se bilo sada... i u Čileu. A kažete nam kako, ali, evo za kraj, pošto nemamo puno vremena, hteo bih i samo kratko, molim vas, pošto ja ću početiti starije gledalce, mlađe, ne znam. Ali nemojte, nažalost, prostor, nemamo toliko vremena, ali samo bih ovo... Puč vojni isto protiv Allendea, koji je bio vjesnik nekih novih promjena i svega. Izvršen je vojni puč. Amerika je podržala taj vojni puč. Zašto? Zato što su pučisti na čelu sa Pinočeom branili njene interese, odnosno ne njene interese kao države, nego tih velikih korporacija, čiji je interes Allende ugrozio. I mislite da se to sad preslikava ovdje? Isto to se sad dešava sa zakašnjenjem i dešava će se širom sveta. I Biljana, kako vi vidite tu situaciju? Zanimljiva situacija. Ja sam dala analizu za jedan nedeljnik prošle nedelje. Ono što se dešava u Nigeru je bilo za očekivanje, zato što ovo je Putinova afrička karta, jer od 2014. godine je krenuo da jača uticaj na afričkom kontinentu. Ono što je Rusija ponudila afričkom kontinentu u zamenu za eksploataciju upravo ruda, dijamanata, uranijuma i litijuma jeste da oni njima navodno daju podršku tim autoritarnim režimima, daju podršku navodno u bezbednosti, ali na onim afričkim, u afričkim zemljama gde je isključivo prisutna paravojna grupacija Wagner, jer vidimo da po svemu sudeći Ruska federacija nema nameru da se odrekne tih rudnih bogatstava, zato što oni tekako
znaju da pogotovo što se tiče litijuma, to je ono što će da obeleži 21. vek. S ovim kućom... Ali s druge strane nemaju namereni i ostali, eto Francuska kako se... Da, Francuska je za uranijum, ali tu su i dijamanti, tu je i zlato, tu je i taj čuveni litijum koji omogućava tehnološki razvoj. Ali niko ni sa zapada neće da se odrekne toga. Pa da, ali sada je Rusija na tom kontinentu, znate, ona izaziva ove nemire da bi ponovo sada počela i Burkina Faso, a njoj je sada novi takođe target. Znači, ona pokušava da širi svoj uticaj, da stavi šapu iz kog razloga? Zato što zna da Zapad upravo vapi za tim prirodnim bogatstvima, onda će danas sutra ona da ucenjuje Zapad upravo za taj uranijum, za to zlato, jer mi vidimo da sada je cena litijuma naglo skočila. I ja uvek govorim, kada su svetska dešavanja u pitanju, da je bitno da budemo deo globalnih lanaca snabdevanja što se tiče litijuma, da pogledamo projekat kojim imamo ovde ponuđen Jadar, da mi poštujemo sve ekološke standarde, jer Evropska unija i SAD neće kupovati litijum iz zemalja da se ne poštuju upravo te agende. Znamo da Republika Srbija neće nikada da ugroži životnu sredinu i život svojih prvenstveno građana. Da vidimo šta mi, da li možemo mi da uskočimo u taj voz. I kratko oboje, bukvalno u jednoj rečenici, jer smo probili vreme, samo šta mislite da će se dalje u Nigeru dešavati, koji su naravni koraci, da li će doći do smirivanja? Ne verujem da će doći do smirivanja. Francuska jeste dala ultimatum do nedelje da se vrati bivši predsednik, sad oni već nazivaju bivši, on je dao već intervju za New York Times. Šta će biti, ne znam. Rusija neće odustati, jer tu je u igri veliki novac, tu je u igri novo pozicioniranje, karta se menja, globalni tokovi se menjaju. Ona vapi, znate, ona vapi za zapadnim tržištem. Zna da neće svoje prirodno bogatstvo u tolikoj količini što se tiče gasa i nafte moći da prode Evropi, pa sada traži novo žarište. I profesore, i vas, eto kratko, isto u jednoj rečenici, jel mislite da će se nešto smiriti u narednim danima ili ne? Pa da vam kažem, objektivni razlozi su tu. Ono što ja vidim, ne vidim, dakle, neko naglo smirivanje. Recimo, uzmimo Mali, u Maliju 52 rudnika zlata su napunili zlatne rezerve Francuske, dok je Francuska tu vladala, a Mali nema ni jedan gram zlata u svojim rezervama. To su objektivne činjenice. Znači, ta eksploatacija neokolonijalistička probila je sve razumne standarde. I to je ono što se sad kao bumerang vraća Anglo-Zapadu, pa i Francuskoj, koja baš nije deo Anglo-Zapada, jer ima svoje neko ja. Ali u svakom slučaju ne bih se složio da je to sad samo igra velikih koji se otimaju oko resursa i sirovina. Postoji oni mali koji su od strane naročito Britanaca ta nekoliko vekova zvani mumbe, znači podrugljivo ono robovi, na nivou robova. Znači taj rasizam koji je prisutan bio u nastupu nekih članica te Anglo-Zapada, manje Amerike, moram da kažem, Amerika je na taj melting pot. Ja ne volim da se te dve sile smatraju za isto. Britanci vole da se predstave kako su oni maltene stariji brat od Amerike. Ne, Amerika ima svoje interese, Britanija ima svoje interese. A još ćemo pričati o tim interesima. Ovo puta neokolonijalizam se vraća kao bumerang tim bivšim kolonijalnim silama. Pozvaćemo vas opet. Dobujete 10 sekundi, jako važna stvar, da je Rusija bila glavni snabdebač afričkom kontinentu što se tiče naoružanja. Sada je tu slabi takođe pozicija zbog ove agresije, ne može da poštuje isporuke rokova, tu će pokušati Indija i Kina. Izvinjavam se, ali... Indija u Kina da preuzme, znači tu je ta utrka. Izvinjavam se, ali nemamo više vremena, probijemo i reklame, pa nećemo ni smeti više da pričamo, to jest ja neću moći da razgovaram sa vama više ukoliko ne završimo sad razgovor. Šalu na stranu, svakako nastavit ćemo još da pričamo o svemu ovome. Hvala vam mnogo što ste nas bili gosti. Hvala vam.